hissetti normalan, znaš. Pet devojaka za tri nedelje. Sve su ubijene noću. Po kom principu monstru operiš? Šta je ovo? Došli su mi ortaci na pivo. Da li si ti normalan? Pa nisi mi ništa ostavila u frižideru. Dakle, žrtva je napustila klub oko 12.30, a po pozivu ove devojke možemo da zaključimo da se našla u haustoru negde oko 1 po ponoći. I prema razmaku između očnjaka možemo da zaključimo da se radi o vampiru koji nije stariji od 20 godina. Sad si kažnjen! Nema više izlazaka! Pa bila sam i ja mlada, pa imala sam i ja 213. I da ti kažem, ja znam koliko je teško suzdržati. Pa nije tačno, u vaše vreme uopšte niste morali da se suzdržavate. Slušaj, mali, nemoj ti da porediš moje i tvoje vreme. Znaš, u moje vreme su nam ocecali glave. U moje vreme su nam nabijali kolac u srce. U moje... Jeli bre, jer slušaš ti šta ja tebi pričam? Gola izašla i vrckala si, da znaš, vrckala si sigurno, nije on dete ništa kriv. On samo ima veliki apetit.